Jednom prilikom si rekao da je srpski film u takvom položaju da potpuno zavisi od, ili da u najvećoj meri zavisi od odnosa vlasti prema njemu. Ti si filmadžija, je li tako? Tako je. Zavisiš od, u izvesnoj meri ili u značajnoj meri od dobre volje vlasti. Tako je. Tvoja spremnost da izrekneš nešto što je kontra onome što govore najviši predstavnici vlasti istovremeno znači da rizikuješ i verovatno svoj profesionalni ili materijalni položaj. Apsolutno. Mislim, ja ne samo da ga rizikujem, ja sam ga već ozbiljno ugrozio. Mislim, ja sam ozbiljno ugrožavao i za vreme Demokratske stranke, za koje nota mene mogu da kažem da je što se bare mene lično tiče bilo kudi kamo čak i gore od ovoga sada. A ni ovo sada nije savršeno. Ja sam najdirektnije, kad kažem najdirektnije, tu sad ne govorim na nekom prenesenom nivou, na nekom metafizičkom nivou, ja govorim na konkretnom nivou. Najdirektnije u puno slučajeva iskusio sankcije zbog onoga što su moji stavovi. Zato što su moji stavovi problematični na dva nivoa. U mom poslu postoje tri tačke oslonca. I kada neko ima te tri tačke oslonca, taj je rešio sve. Kad neko ima dve tačke oslonca, je rešio delimično. Kad neko ima jednu tačku oslonca, taj je u nevolji. Tri tačke oslonca su znanje i neki respekt u struci, što mislim da u principu imam. Druga tačka oslonca je fakultet. Na fakultet nisam uspeo da uđem kao predavač. Jel? I treća tačka oslonca je politička podrška, koju takođe nemam i nikada je nisam ni imao. Međutim, ja sa tom jednom tačkom oslonca, za koju mislim da sam je dosta dobro postavio, uspevam da funkcioniš. Ali je činjenica da bez ove druge dodatne dve tačke oslonca, ta egzistencija ume da bude vrlo komplikovana, vrlo teška. A politički pritisci sa kojima sam se suočavao i sa kojima se suočavam, o kojima sam o nekima i javno govorio, kao što je bilo prošle godine kada je bio konkurs oko filma Lazara Ristovskog, o nekima nisam govorio, o nekima ću govoriti uskoro, kada budem na neki način bio pripremljen da govorim o nekim stvarima koje se dešavaju, to su stvari koje su potpuno evidentne. I to je nešto sa čime mi moramo da živimo, jer prosto znate kako, čovjek mora da donese neke odluke u životu, mora da zadrži neki svoj lični moral, neki svoj lični mir. Znači, ja nekako smatram da barem svako večer kada legnem da spavam, prosto vrlo lako zaspim, jer znam da nikome ništa u tom pogledu ne dugujem i znam da se nisam ogrešio ono što verujem. E sad, govorili smo o stavovima. Problem ovih stavova je u tome što su oni dosta kritični prema onome što je stav vlasti, a dosta se razlikuje od onoga što je neka vrsta, da kažem, opšte prihvaćenog stava i u mome snafu. I to je čak možda kudi kamo nezgodnije. Jer ni esnaf u kome se ja nalazim, koji nota bene nije pro-SNS-ovski, mnogo više, da primjer da kažem, pro-DS-ovski bio, ni sa njihovim stavovima se ja baš ne uklapam. I to je onda dosta jedan delikatan balans. Koji, međutim, meni predstavlja poseban izazov, jer uprko svim tim stvarima je nekako funkcionišem, što znači da u onome u čemu sam dobar, a to je taj neki, ajde tako kažemo, gotovo tehnokratski aspekt profesije, znači to ja prosto kao znam to čime se bavim i nekako je teško raditi te neke stvari. Nije jednostavno raditi te neke stvari bez mene, ja onda u tome uspevam da se izborim i to je jedan položaj koji je povremeno vrlo dramatičan i težak, ali vam daje zaista veliko zadovoljstvo onda kad uspete da se izborite.